Da li su spasioci uspeli da izvuku zarobljene iz automobila? Jesu, uspeli su da izvuku sve povređene iz automobila i lekarska hitna pomoć ih je prevezla u jednu od lokalnih bolnica. Ovde se situacija polako smiruje, šlep službe i vatrogasci pokušavaju da razdvoje slupane automobile i kamione, a verujte da ih ima ovde dvadesetak i bit će potrebno mnogo vremena tokom dana da ih uklone sa kolonima. 300 metara dalje od nas je taj drugi lančani sudar i tamo ima preprečenih vozila na autoputu i sigurno će biti potrebno dosta vremena i da se tamo reguliše saobraćaj. Povređene osobe su dakle u Jagodinskoj i Ćuprijskoj bolnici. U Ćupri ima 7-8 povređenih, dvoje teško, a da čujemo kakva je situacija u Jagodinskoj bolnici. U službu urgentne medicine je primljeno ukupno 6 pacijenata koji se trenutno nalaze u dijagnostici i ono što mogu da vam kažem da nemamo vitalno ugrožene pacijente, za sada su svi kardiopulmonalno stabilni. Recite mi, jesu to mlađe ili starije osobe? Imamo strane državljane, imamo iz Nemačke pacijenta, mlađeg momka, imamo Grka i imamo Poljaka. Nekoliko desetina vozila jutros je učestvovalo u lančanom sudaru, nešto oko 7:20. Razgovarao sam sa mnogim vozačima, oni kažu da je bila izuzetno gusta magla, da se ništa nije videlo i verovatno je neprilagođena vožnja tim uslovima na putu glavni uzrok ove dve nesreće, dva lančana sudara koji su odneli za sada prema poslednjim informacijama i 6 života.